Дахни, дахни. Е, ти са там, а? Па мен не може само оде да... Пам пам парам, пам пам парам. Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Ništa nisam jela od jutros. Šta si naručila pizzu opet? Šta je bilo? Debels. Znam. Ne bojim se neći stati u venčanicu. Znam da nije stati u venčanicu. Osti imam jedan pač pizzi koji je ostalo. Šta će biti kad nestaneš u venčanicu? Nije šta ti u venčanicu, znaš da ništa? Ma nije plan, ma okej, okay, sve okej, okay, a? Nisi ti hlad da jedeš po cijel dan da božiš goljava? Hlad. Gužu u BG-u. Još malo pa smo stigli venčanice. Ja sam hlad. Kako ću stati u venčanicu? Daj popim sokić, daj popim ovo, daj popim ono. Pogriješila sam. Znaš da se razočarala u sebe? Jutro sam obukla ove pantalone i one su mu uvijek visile. Sada sam dala. Znam taj osjećaj. Jedna stvar koja ti visi sa na stomak. Zato što ja kad s tebe upoznala, ja sam bila mršava. Ne, ja snijem shitty footage, brat, postane nam otina plaća. Nemoj, idem na venčanicu. Nemoj jes burgere. Jeli smo naš parking. Dari me natrlo da jedem. A nemoj lagat, debelčinu jedna malo. Debelčinu jedna. Rekoj si. Nemoj šta da kriviš svoj životu na mene. Jedno što možeš da kriviš. To je taj trenutak. Ponovo vidim. U kablu su previše suzili. A ovo ćeš stati. Niste ništa radili s njom tako? Ne. Mislim da će se sužavati, vidite. Ajde da prvoj godinimo. Evo, možeš da uđeš ovdje. Ajde. Udahni. I jedva. Ovog puta će venčanica da plače, jedva se stalo u nju. Sad je taman, a? Sreće vam i te, nemoj da brineš, bit će... I ti sad taman, a? Pa mene ne mora sam ovdje da muško ženska da mora da... Malo smo je suzili. A suzili smo? Ha, ja, neko da si ti... Na metodama, ali uzeli smo onako. Samo treba da se dodaju dreketiće, tako da mi stoji. Da, nisam. I imat ću frizuru. Ću plakat ovog puta. Jer smo isplakali sve. Isplakali smo. Pam pam param, pam pam param. Imaš mjesto. Možeš da jedeš, a? Može. Ima mjesto, dobro. Neće ti biti stresno. Dobre, a mi ovako, Pepeljo, gdje imamo jedan deo iznenađenja za vas. Imate više iznenađenja. Više iznenađenja? Imate više. Možete da sedete i onda ćemo... Ajmo, oco. Znači, samo Pepeljo gdje rešili su jedno iznenađenje za nas. Oni su, znači, ljudi, stvarno su bili genijalni od početka. E sad otvorite oči. Imate... Evo su mali propsovi za slike. Ovo je tvoj, ajde. Aha, dobro. Ali njegovo je ovaj. Ajde, uoši ovo. Stavit ću mi Instagram samo ono. Ja sam izabrala svoju venčanicu, ja danas idem da gledam venčanicu kod njih, tako sam nema. Evo, ljudi, vratioš na naš izmišljen sin. Stari, ja te ne priznajem kao sina dok mi ne kažeš koje ti je omiljena ninja konjača. Onaj plavi, onaj... Oh my god, ne znaš kako se zove. Ne znam jednog se da je plavi. Ja ni ne gledam to. Plavi je... Donatello. Donatello, naravno. Oh my god. Rafaelo Donatello, još jedan. Stvarno ne znate ko je plavi, on je glavna ninja konjača. Zove se po nekom slikaru, da? Kako se on zove? Kako se zove Da Vinci? O, ne znaš vidi kako se zove Da Vinci? O, je to Maketi! O, ne znaš ko je Da Vinci? Znači, nemam ni sina, ni verenicu više, ni buduću ženu. Ite vi leo, ja ovo desno. Uzeli smo porodičnu kartu, ali ne smatram ih porodicom. Zbog Leonardo Da Vinci. To ti Infinity Mirror, senjaci. Šta to? Pa iš ide u beskonačnost. Znam je fora, ja sam većina ovih stvari vidio na YouTube-u, na ono kod Vis 8. 3D slike, samo izdubljenje. Sad izgleda kao da ovo je izdubljeno. A kad se odaljiš, imaš osjećaj kao da je hodnik. Kad se pomeraš levo desno, bukvalno te glava boli. Dario, slaži već 15 minuta, mi otiši obišu ceo muzej. Mojim te dan ću složiti. Idite mi dalje, šta mi složiš? Ajme. Složim. E, Andrej, ajde dođi, stani ovdje.
vrte. A može ovdje se zaustaviti? Može. Da. Dare još uvijek nije složio. Ja sam glavni, ostavim u miru. Ne znate ko je glavni. Pa ovdje nije dobro. Šta, pa znam da nije dobro. To sam namjerno tako stavio. Mogu ja da probam da se ođe? Ne može. Dario. Ti razumeš da ovdje imaš tu zostavići. Ljudi, prošlo je već 10 minuta. Paži pohodu, bre, ne može. Šta ne može? Šta ne može? Samo što ne mislim. Mislim da ne pola došlo, kamo ne... Tišina, sve se sam spadao. Aj. Znam, znam, bre. Se vidi koliko se nas znoja. Znači, mi smo tu već sigurno 45 minuta i ništa nismo uspeli. Mi smo mogli sami. Joj. Nekaš u životu doći ovaj. Uvidio ovo, Nikota se svrti. Šta je ovo? Oh my god, toliko gocnih lobanja. A napravi neku facu. Sad si kao u onoj lepota balkanska. Wow. Ajde tako slikam da je goca veća od mene. Ovako će biti da stupimo u brak. Ugle, majmunske ruke, brate. Aj sljedeće. Kako je dobro, brate. Ali ne, ali koja je fora sa... Kako je 3D? Brate! Sigara, a? Na kameri se ne vidi da je ovo stvarno 3D. Fora što mi trebaju dvoje oči, tako da ljudi koji gledate mene izgledate kao kapetan Kuka. Nažalost, ovo neće biti zanimljivo ako dođete. Dobre, fora. Sviđa mi se. Goca se ručka. Može se sklonja to? Malo te začinim. A, to je zarobljeno. Ovo mi se sviđa, ajmo. Ovo je noćna mora za ljudi s klaustrofobijom. Brate, kad pogledaš ovakvu daljinu. Koliko nas imala? Kad bi svako od nas ovdje subscribe-o, prestigli bi PewDiePie. Zato što je beskonačnost. Svi sve s toga da ovo ide u beskonačnost. Šta je ovdje iluzija? Dobiješ morsku bolest glupu. A, Goc, ajde vam. Ajde, Danny Duncan, šta bi Danny Duncan uradio? Viš da nije strašno, kakav je osjećaj? Užasan. Što se ponašaš ko neka beba si, vrat? Si ti neka beba? Užasan. Je li ona beba? Da. Užas. Što si ti beba? Boj, boli me sad stomak, ima vjecna. Ajmo, idemo. Ovo je iluzija pola. Muškarci ne postoje, ni žene. Šta je ovo? Znaš šta da jedemo, možda ovaj... Šta kažeš neki budi? Pa aj, što da ne, možda neki budi. Šta kažeš ti? Aj, što da ne, aj neki burger. Aj, Dari. Ima se sva četiri Darije. Ima se neku foru, vizualno nisam znam kako deka ispričam. Vam ima mene puno. Ajde, malo se... Ako se još uvijek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate, veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve. Na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene. E, gle ovo, Dario. Je li ovo manja, ovo veća? Jednake su. E, ti sve znaš. Nije. A kako ste dve jednake? Isto, brate.
iluzija, razumeš. Tvoj mozak spaja nespojivo.